On jeste napravljen da bi se upravo putem 5G, jel tako, jer oni funkcionišu putem te mreže, da bi moglo apsolutno da svi dobiju te automobile, ne bi li se zvršila određena kontrola, prisluškivanje i taj, u tom automobilu ćete biti kao u kapsuli u kojoj će moći da određene vaše vitalne zdravstvene funkcije moći da menjaju. Možda ne talasi da menjaju, da ne razmišljate u tom smeru, nego da razmišljate u onom smeru, gde ćete biti kad idete na posao potpuno raspoloženi, da biste mogli da radite za njih, a kad idete kući, bićete smorni i svađate sa ženom, tu ćete dete i ostalo. Dakle, to je, želim, Radišić je napisao knjigu Neokortikalni rat. Vrlo jasno oni to rade, kontrola uma, znači to je vojna tehnologija koja je pre 30 godina napravljena, ako ne i više. I svaki godin ona se usavršava. Mislim, meni ono najviše mirite, kaže, kao, ako vidi velike vrućine, ono, ovo, kao, sad sam nešto snužden, ono, mislim, nije to baš tako. Oni konstantno to rade. Tako se sad vrše egzekucije u svetu, znači nema više ono snajper i ostalo. Uperi se zrak, srce ti stane, doviđenja prijatno. Bog, sam nema što sačuva. To su pametni gradovi. Hoćete 5G, hoćete digitalizaciju, izvolite. Prvi put kao nešto ne bude bilo u redu na sudu ili prvi put kao budete poludeli na državu ili na nešto, ne budete mogli dete da upišete u vrtić, prvi put kao budete ono pukli na državu, vi ćete vratno teti, razumeš, da se bavite nekim stvarima protiv države, ne konkretno kriminal, ali eto, pisat ćete nešto o njima, izaćete na protest, naravno, doći policija koja je meni na vrata u Jurija Gagarina kad su mu uhapsili, pa ležu u zatvoru, zato što sam rekao neke stvari u nekom intervju, našli su me roku od 15 minuta, ceo grad pokriven kamerama. Još mi tada vozilo bilo iz rentakara, nije bilo moje vozilo, nije bio problem da me nađu, zato što kamere mogu kroz šofer šanu, znači da iščitavaju lice. Ne možete vi njima pomognete nigde, da pobjegnete nigde. Znači, hoćete pametne grade, eto pametne grade, kada mi bude brži internet, da brže surfuje, pa super. A ako se na tom nivou zasniva tvoja svest o tome, onda ti ne treba da postojiš. Video si verovatno u Švajcarskoj one podove, ili ajde kažemo kapsule, za eutanaziju kao satanizam čisto. Da, sredstvo, dakle, da kao, eto, da srećni odete na onaj svet, a svojom voljom ste pristali da idete na onaj svet. Pa mislim, nemam komentar, iskreno ti kažem. 2020. u Švajcarskoj je na taj način 1300 ljudi okončalo svoj život. Vidi, to ti je, to apsolutno pripada tom domenu tog narativa ili globalizacije, kako god, znači, gde se tebi stavlja i nameće nešto što je njihov stav. Jeste umorni od života, idite u kapsulu. Hoćete da ostavite deci stan, a oni žive privatno, idite u kapsulu. Dakle, potpuno jedna... Dakle, zamisli dok li su oni čovečanstvo doveli da nama, koje je smisao produženje života i da imamo zdrav život, oni su doveli čoveka da razmišlja o tome da u jednom određenom svom dobu ode u kapsulu i primi tamo neku inekcijicu u venu ili nema pojma šta, i umre. Dakle, da, pazim, evo, pazim.